Najbolji radnici. Evo ga. Evo ga. Koliko imali Znači danas podelit ćemo se u tri grupe, bit ćemo 10 minuta lagano aerobno, ono što radimo, da se malo nešto obično. Nešto treće, rotiramo malo, znači da napravimo ove cene koje je malo uvodne, bit će poligona, sutra, ekstra, tako. Ovo, ja sledajem specijalno više, da